Daj da ti popravim kapu. Bako, ne dirajte me. Završila sam da crtam, pogledajte. Hoću žele sa ukusom kole. Hoćete moći da ga napravite? Hajde, počnite. Treba mi kola. Otvorit ću je i popiti, jer mi treba samo flaša. Da, tako je. Obožavam kolu. Ups. Nemoj, nemoj. Izvinite, ne mogu da držim to u sebi. Ups, malo sam preterao. Podešava se. Dakle, sipat ću u flašu bombone njorc. Super. Ostalo je dodati kukuruzni sirup. Baš je lep. Super. To je to. Flaša mi više ne treba. Maj, pazi. Odvratno. Ups, izvinite. Sada moram staviti poklopac i sve dobro promešati. Tako je. Mislim da je dovoljno. A sada stavim flašu. Ej, rekao sam stavim flašu. O ne, zaletio sam se. Ajoj, hajde. Kidaj se. Pao sam. Ne brinite, sve u redu. Otkinuo sam flašu. Konačno. Sad je stavljam u činiju sa ledom i čekam. Jao, taj žele izgleda čudno. A ja ću napraviti žele od meda. Jao, nemam više meda. Tačno. Idem u šumu po led. Tamo su moje drage pčelice. Kakav kostim. Zdravo, pčelice. Hoćete mi dati malo meda? Tišina, smirite se. Uzet ću samo malo. Da, kako je lep. Odlično. Toliko će mi biti dovoljno. Ćao, ćao. Eto, stigla sam. Pogledajte, donela sam med. O ne, koliko pčela. Sad ću skinuti lopaticom malo meda u flašu. Kako slatko. A med je tako lep. Ne razumem, ko tako galami? Nema nikog. Jao, donela sam toliko pčela, nisam primetila. Dobro, uzmite sve med, ne treba mi više. Sad je sve u redu. Izvinjavam se, dakle, napunila sam flašu medom, zatvorit ću je i staviti u frižider. Ostalo je malo sačekati. Jao, sada ne sumnjam da ću ja pobediti. Ja ću uzeti kolu i napraviti žele pravo od nje. Sipat ću kolu u tiganj, a zatim dodati žele bombone sa ukusom kole, a posle ću sipati malo zlata. To će biti ne samo ukusno, već i jako lepo. Da, tako je. Sada treba sve dobro promešati, a zatim sipati sve u praznu flašu od kole. Da. Kako lep žele mi je ispao. Oduševljena sam. Dakle, flaša je puna. Završila sam. To je super. Ne, Mike, to je užasno. Da, užasno. Užasno super. A sada treba to zalediti. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. Da, brzo će zalediti kolu. Mike, vidi kako čudo. Ne mogu da verujem. Za malo da zaboravim na svoje žele. Eto, sve spremno. Može se probati. Odlično. Prvo ću probati ovo. Izgleda baš lepo. Wow, super, kako slatko. Svidjelo mi se. Što ovdje? Wow, izgleda zanimljivo. Ne mogu da verujem. To je zlato. Da, i ukus je super. Oduševljena sam. Pa ostalo je treće jelo. Wow, unutra su bombone njorc. Obožavam ih. Sad ću probati. Wow, neverovatno. Baš mi se sviđa. Mike, ti si najbolji. Pobedio si. Što, ozbiljno? Cool. Pogledaj, šefa. Bako, ne smetajte mi. A sad mi se jedu palačinke, jel može? Hajde, spremite mi najlepše palačinke na svetu.
O, pa to je lako. Sad ću sipati na tiganj malo šarenog testa. Želim da napravim palačinke u obliku meda. Da, to će biti baš slatko. Odlično mi ide. Ha, kako slatko. Bako, ne dirajte. Došla mi ideja. Sad ću napraviti najlepšu palačinku. Emily i ja imamo kuće koje se zove Chloe. Tako da ću napraviti palačinku u obliku naše Chloe. To će biti jako lepo. Prvo treba nacrtati konturu, a zatim obojiti sve. Da, naranđasta boja najviše odgovara. Wow, odlično mi ide. Emily će biti oduševljena, siguran sam. Dodat ću malo roze boje i to je to. Ostalo je samo sve prevrnuti. Wow, divno. Bako, a gdje je nestala baka? Treba uzeti malo povrće iz moje bašte, a malo šargarepe. Aha, tako je. Odlično, stigla sam, jeste me izgubili? Išla sam u baštu. Pogledajte, donela sam sveže povrće. Narendat ću povrće, zatim dodati brašno i jaja. Tako je. I naravno treba sveže mlijeko. Baš je zdravo. Ostalo je sve promešati i moje testo je spremno. Mogu ga sipati na tiganj. Imat ću zdrave palačinke. Da, ostalo je samo sve prevrnuti. Jel osjećaš miris? Da, odvratno. Stavljam sve na tanjir i ukrašavam jogurtom. O, da. I obavezno treba dodati zelenilo. Kako vam se sviđa? Jo, jadna Emily. Dakle, vreme je da serviram svoje male palačinke. Stavit ću ih u činiju. Zatim ću dodati malo džemu od jagoda. O, da, baš je lep. Sipat ću ga u uši i to je to. Ja sam majstor. I ja. Emily, prijatno. Wow, sve palačinke su tako lepe. Želim da probam prvo ovo. Fuj, ne volim zelenilo. Šta? Ili to povrće? Fuj, odvratno. Neću da jedem. Wow, ove palačinke izgledaju jako slatko. Baš mi se sviđaju. I ukus je super. Zadovoljna sam. Wow, pa to je naša kuća Chloe. Nevjerovatno. Da, ovo je najlepša palačinka. Oduševljena sam. Da, opet sam pobedio tu. Hvala, sestro. Ovog puta mi se jede burger. Jel može? Može. Fuj, šta je to? Mleveno meso. Odvratno. Neću da ga diram. Ali moram. Eto, pljeskavica je spremna. Ostalo je ispržiti. A sad mi treba lopatica. Bako, a vidi kako mogu. Ovo nisam planirao. Jo, moja pljeskavica je uništena. Znate, neću opet da pipam ovo mleveno meso. Imam drugu ideju. Napravit ću slatki burger. Da. Prvo ću namazati nutellu na lepinje. Tako je. To će biti jako ukusno. A sad mi treba punjenje. Uzet ću marshmallow. A ja ću ugrejati svoje lepinjice. Tako je. Bako, sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte. Bravo, bravo. Ne zanima me. A sad ću napraviti pljeskavicu. Odlično. Ispržit ću je. Nešto sam se umorila. Ne smijem da spavam. Aha, prevrćem pljeskavicu. Jo, šta je to? Zar ne vidiš? Hoću da ispečem svoj marshmallow. Tako će biti lepši. Da, dodat ću još želetrake i to je to. Moj burger je spreman. Šefe, jeste vidjeli? Jao, kako je dobro što Emily ima profesionalnog šefa koji će nahraniti. Ja sam već napravila pljeskavice, a sad ću ispržiti slaninu. Odlično, vreme je da sastavim burger. Prvo kečap, a zatim salata, pljeskavica, sir, povrće i naravno slanina. Ponovit ću to još nekoliko puta. Da,
To će biti baš veliki burger. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam. Jao, kako velika porcija! Maj, šta ti je? Jao, tačno, vreme je da sastavim svoj burger. Stavljam salatu, pljeskavicu, luk i obavezno slani krastavci. Obožavam ih. Zatim paradajz, sen i kečap. Eto, baka je završila. Jao, šef ima veći burger, ali moj je ukusniji. Jao, Mike, šta radiš? Bako, ne brini, sve je pod kontrolom. Hoću da istopim bombone, to je to. Emily, možeš probati. Da, prijatno, draga. Wow, kako veliki burger. Sad ću ga probati. Jao, ne stavi mi u usta. Ali ukus je divan. Baš mi se svidalo. Idemo dalje. A šta je ovdje? Jao, sve je ispalo. To nije dobro. Šta je to? Ne mogu da verujem, to je slatki burger. Neverovatno. Sviđa mi se ova ideja. Marshmallow, žele bombone, Nutella. Nije loše, ali htjela sam nešto slano. Dakle, pobedio je šef. Hvala, Emily, baš mi je drago. Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek-delo. Premazat ću sve kore filom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek-delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. Nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. Jer znam da ih mala obožava. Tako je. Ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone. Baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek-dela. Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć brenera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! Prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. Izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila je? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu. Jel može? To je zanimljiv zadatak. Sve jasno. Nema problema.
Prvo treba skuvati špagete. Ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim. Daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. Dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jau, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjem. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa. Žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj! Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo viršlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. A ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne viršle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Dakle, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. O, tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. O, evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. O, malina. Ostavi to maloj.
Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklajvijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mlijeko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. O, kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovdje. O, smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svjetlo? Jel se plašite mraka? O, šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smiješno. Pažnja, predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mlijeko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno! Sad ću probati. Wow, sviđa mi se! I love you. Ovo je bajkin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man. Pa, nije nešto? Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. To, hvala svima. O, šta je ovo? Novi izazov? O, pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Oho, jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo. Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako, čak i bolje. I meni će trebati čokolada. Ali uzet ću malo više čokolade. Još i još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. O, to je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala, bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow, samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo.
Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lijepo. Na primjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to, lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću past od pistaća, dodat ću past ovdje i pažljivo sve promiješati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. O da. Zatim ću sipati čokoladu preko i sad čekati da se stvrdne. Eto, sve je gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se. Kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. Kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, pa mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore. A na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta.
Gledajte i učite. Kako je visoko! Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. Ja baš zaostajem od šefa. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. Smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. Sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ma ne boj se, to je za džem. Napunit ću špric džemom i zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? Da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stegne i eto. Moja žele krofna je gotova. Kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. Ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. Divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. Kako neobične krofne. Sad ću probati. Pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. To je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. Kako lepo iznenađenje. Enid, prestani. Dakle, nacrtala sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gdje je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. Bit će od povrća u bundevi. Već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. Obožavam ih. Nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? Uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. Hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila.
Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel, a odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda i dodati što više bombona njord. Ubacujem slamku i to je to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojaka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Oho, Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila, a već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo je da dodam tajni sastojak. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice! Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojak i to je to. Svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. Tu je dim, cool. Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. Pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti? A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim sushi. I naravno, moje sushi će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovdje? Šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. To je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti sushi sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam. Odlično. Preostalo je samo iseći sve to. Divno. Preostalo je ukrasiti moje jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno. A umjesto soje sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj. Strašno. Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho, upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno, uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno.
Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram sushi. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne stavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to ubiti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. A jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. A treba nešto smisliti. A znam. Napravit ću tortu. To mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. A da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako. Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane. Oho, prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću močiti u roze sos, a baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? Ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. To je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks. Treba mi brašno. Sipat ću što više. Enid, stani. Ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako. Jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je slada. Odlično. Ostalo je sve to promešati. To umem. O, testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično. Sad imam veoma lep listić od testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. A pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, a gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa.
Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. O, gdje je nestala čokolada? O, pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. A lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. A mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. A čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna! Mogu da umočim kolače u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O, da. Super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo žele crva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem rip na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo. Tu je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko. Sad ću probati. Fuj, gadno. Kolači su izgoreli. Enid, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O, da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moje pobjede je bilo očigledna. Challenge-u? Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda, idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično! Svaka čast, bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. A, to je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Pa što da ne?
Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali Sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to Sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što Sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je Sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj. Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. Šta je ovo? To su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone, sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika i to je... ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo Sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? Čini se da su sestre i Ruka pronašli zajednički jezik. Stvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa sveže mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prah i obavezno meša. Da, topljena čokolada sigurno neće škoditi. Kako je to slatko. Baka sipa piće u svoju omiljenu čašu. Svaka čast, Bako. Takva topla čokolada će zagrejati bilo koga. Sad je red na sestru. Hej, pazi, poješćeš svu čokoladu. Da, Baka je u pravu. Treba dodati sasvim malo šećera. Šta je to izmislila? Ona baš mnogo voli slatko. Baka ne odobrava toliko šećera. Vreme je dodati mlijeko. Pazi malo. Ups. Da, vidi se da sestra nema puno iskustva u kuvanju. Sada dodajem malo boje. Wow, to je baš lepo. Svaka čast. Sad malo slatkih konfeta. Odlično serviranje. Sestra je dala sve od sebe, ali to nije sve. Završni dodir je šlag i marshmallow. Jao, to je preslatko. To je duga i jednorog. Oduševljena sam. Sestro, bravo za tebe. Ostala je samo Sreda. Stvar, nećemo moći bez tvoje pomoći. Jao, kakva čaša. Bako, čuvaj svoje živce. Sreda sipa toplu čokoladu u svoju čašu i dodaje šlag. I naravno sirup od jagoda. Odlično. A to su gumene bombone Haribo. Baš originalno serviranje, bravo. Treća topla čokolada je spremna. Wow! Ne mogu da verujem, ovo je predobro. Sviđa mi se. A to je Bakino piće. Super. A šta je ovo? Izgleda čudno, ali probat ću. Nije loše. Pobeđuje. Da, sestro, čestitam. Pa, naši junaci su spremni za treći zadatak. Šta ih ovaj put čeka? To je pomfrit.
Postoji puno načina za spremanje i serviranje tog jela. Baš me zanima koji način će izabrati naši junaci. Naravno, krompir prvo treba očistiti. Sestra je izabrala veoma neobičan način čišćenja krompira. Baka je nezadovoljna, ali ne može da se naljuti na omiljenu unuku. Sada treba skinuti krompir. Ovako. Sestra seče krompir specijalnim nožem. Pogledajte kakav zanimljiv oblik. A vreme je da se doda malo jastive boje. Wow, baš lepo. Sada sipa ulje i to je to. Krompiriće se mogu pržeti. Odlično. Sa vrućim uljem uvek morate biti izuzetno oprezni. Lepo ređa krompirići na tanjir. Da, sestra je napravila odlično jelo. Baka preferira klasičniju verziju ovog jela. A ponekad klasične stvari su najbolje, jel da? O da, pomfrit sa kečapom. Taj ukus je svima poznat od djetinjstva. Šta može biti bolje? Svaka čast, bako. Da vidimo šta je Sreda smislila ovaj put. Krompirići su već spremni. Izgleda da nas čeka neko neobično serviranje. Oho, šta je to? O ne, izgleda da je Sreda pobrkala strane. Bako, bolje da zatvorite oči. Gde smo stali? A da, pomfrit. Sreda boji krompir u crno. Wow, baš lepo. Izgleda da se sestri dopalo Sredino jelo. Hajde da vidimo šta će se dopasti Margot. O, šta imam ovdje? Jao, je li taj krompir zgoreo? Nije, ukus je dobar. A sa kečapom je još bolje. Jao, ne mogu da odolim, poješću sve do kraja. Prelepo. Sljedeće jelo. Nije loše. Ali ovako će biti još ukusnije. Spremna sam da probam. Njam, njam. O, super. Najela sam se, ali tu je treće jelo. Izgleda prelepo. Awesome! Da, i ukus je dobar. Uf, posljednji krompirić, ups. Ne brinite, dobro sam. Da li su svi spremni za sljedeći izazov? Sad ćemo da vidimo. Palačinke. O, svi ih vole. Nadam se da naši junaci znaju kako se sprema ovo jelo. Postoje baš mnogo načina. Baka, kao i uvek, prva preuzima kuvanje. Pažljivo sipa testo za palačinke u tiganj. Jel vidite rumenu koru? Znači može da se okreće. Jao, ova palačinka je savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Sreda, šta je s tobom? Jao, treba nam pomoć ruke. Crne boje? Pa naravno. Niko nije ni sumnjao. To je Sreda. Joj. Izgleda da sam malo zanela. Dobro, vratit ćemo se našim palačinkama. Wow, kako lepo. Ipak crna hrana uvek izgleda stilski. A koja je vaša omiljena boja? Napišite u komentarima i možda ćemo sljedeći put spremiti jelo upravo te boje. U međuvremenu sestra je smislila nešto zanimljivo. Oho, to nije palačinka, to je pravo umetničko delo. I jao, ova boja nešto neće da izađe. Hajde. Ejoj, pravo u oko. Nadam se da je sestra u redu. Jeste, dobro je. U kuvanju je najvažnije nedostajati šta god da se desi. Oho, pa to je jednorog. Pogledajte kakva lepota. U takvim trenucima baka je baš ponosna na svoju unuku. A šta je baka napravila? O, to je klasični recept.
Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Možeš ogladniti od samo jednog pogleda na njih. O, iz sredine palačinke su već spremne. Izgledaju baš neobično. Sreda stavlja palačinke na tanjir i dodaje svoj omiljeni sirup od jagoda. Što? Jesu to pauci? Bako, smiri se. Ovi pauci su napravljeni od čokolade. Margo, možeš probati palačinke. Što je to? Izgleda zastrašujuće. Okej, probat ću. Nije loše. Šta još imamo ovdje? O, kako lepo. I ukus je divan. O, a šta je ovo tako lepo? Jednorog. Preslatko. I što je najvažnije, mnogo ukusno. To je to. Izabrala sam pobednika. To je sestra. Jao, to! Kakav divan dan, Sreda. Prvo što želim, to je Coca-Cola. Nadam se da me nećete razočarati. Šta kažeš? Kola to nije zdravo. Lako, tu nema šta da se sprema. Treba samo uzeti običnu kolu. Jao, hoću da je otvorim i da probam. Mislim da se Ema neće naljutiti ako uradim to. Ukusno. Mnogo volim kolu. Jao, sve sam popila. Znači, ipak ću morati da je spremim. Dobro. Stavit ću u šerpu nekoliko čokoladica da bi se istopili. Ovako. Odlično. Dalje. Juj, kako boli. Opekla sam se. Unuko, moraš imati specijalne rukavice. Uzmi da se više ne bi opekla. Hvala, bako. Dakle, sad ovu tečnu čokoladu treba sipati u flašu da bi Ema mislila da je to obična kola. To nije sve. Sad mi trebaju M&M's bombone. Samo kako da ih otvorim? Jao, trebaš skinuti rukavice. A, tačno, hvala još jedno, bako. Otvaram pakovanje i sipam bombone u flašu. Verujem da je to ukusno, ali uopšte nije zdravo. Deca ne smeju piti kolu. Ja ću koristiti borovnicu i med. Kada pomešam to, ispašće nešto mnogo ukusno. Sipat ću što više meda. A bitno je sve to dobro izmešati. Ovako. Odlično, ali to nije sve. Sada flašu treba staviti u frižider da se ohladi. Dok čekam, mogu nastaviti da pletem. Ma to su sve gluposti. Ukusno piće se pravi od sasvim drugih sastojaka. Prvo ide roza Nutella. Baš je lepa. Znam da Nutellu vole svi. Od nje ću napraviti odličnu jestivu flašu. Sad unutra mogu praviti šta god poželim. Naprimjer, mogu napraviti torticu od šlaga, jagoda i kora. Sad treba svu ovu lepotu skupiti. To je to. Prijetno! To je previše teško. I kod mene je čokoladna kola, ali bilo je mnogo lakše napraviti. Čekajte, a gdje je baka? Gledajte, dok sam čekala isplela sam prelep džemper. Jo, moja kola je sigurno već spremna. Idem sad kod unuke, daću joj da proba. Jo, šta mi je? Zaboravila sam na etiketu. To je to. Pa, vreme je da probam vašu kolu. Prvo ću probati ono što najviše liči na pravu. Izgleda da ima nešto u njoj. Nadam se da je to nešto ukusno. Wow, to je čokoladna kola, cool.
Ovdje su i moje omiljene bombone M&M's. I veoma ukusna čokolada. Sviđa mi se. Sad ću da probam dve ostale kole. Dalje ću uzeti ovu kolu u sredini. Wow, unutra je nešto gusto. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Oho, ovo liči na neki sirup. Med sa borovnicom. Baka zna šta najviše volim. Pa ostao je posljednji kandidat. Sad ću probati ovu glamuroznu roze kolu. Oho, izgleda da se unutra nalazi neka torta. To ću saznati kad isečem flašu. Oho, to je stvarno torta. Baš je ukusna. Šef Rosie je pobedila u ovoj rundi. Čestitam. Bilo je očigledno. Nisam uzalud izabrala profesiju kuvara. Ovaj put morate spremiti hamburger za mene. Hamburger? Naravno, najbolja sam u tome. Šta? Hamburger? Ali to nije zdrava hrana. A Suzy čak ni ne sluša. Pa dobro, imat ćemo manje konkurencije. Za početak treba spremiti pljeskavice. Spremit ću je sama. Sa ljubavlju prema unuci. Ko će još osim bake napraviti pljeskavicu u obliku srca? To je to. Sad ću ispržiti. Uskoro ću se vratiti. Pa šta sad? Ja ću sama napraviti ne samo pljeskavicu, već i lepinje. Osim toga, svaka lepinja će biti različite boje. Emma sigurno nikad nije jela tako lepe i šarene hamburgere. Sad samo treba ispeći lepinje uz pomoć brenera. Ovako. Jao, moja pljeskavica miriše prelepo. Emma sigurno neće moći da odoli. Miriše stvarno cool. Čekajte, šta? Već treba da spremamo? Prokletstvo, neću stići. Morat ću da naručim hamburger iz McDonald'sa. Emma ga sigurno voli. Dobro je što hranu iz Meka tako brzo dovoze. Od svih ovih sastojaka ću napraviti svoj hamburger. Ako bude u prodaji, neka se zove Susan hamburger. Mislim da će Emma biti oduševljena. Kako neko može biti oduševljen brzom hranom? A mnogo bolje je hamburger od šefa. Takvi hamburgeri Emma sigurno još nije probala. Uložila sam dušu u njih. Pogledajte kako su lepi. A zar hamburgeri moraju biti lepi? A bitno je da budu ukusni. I zapravo duše je malo. Treba spremati hamburger s ljubavlju. Ja dobro poznajem svoju unuku. Ona može spremiti sebi hamburger koji voli i bez mene. Odakle da počnem? 1, 2, 3, 4, 5. Idem da jedem opet. Probat ću prvo ove lepe hamburgere. Nadam se da nisu samo lepe, već i ukusne. Da, nisu loši. Ali jela sam bolji. Dalje ću probati ovaj. Šta? Kakva je to gomila? Da li moram sama da napravim hamburger? Ne, bako. To si ti trebala da uradiš. Wow, ovaj hamburger mi se mnogo sviđa. Nadam se da nisam veliki, već i ukusan. O, da. Kao da je napravljen od svega što volim u McDonald'su. Ovo je definitivno najbolji hamburger u ovoj rundi. Suzy, čestitam na pobedi. O da, ja sam rekla da Emma mnogo voli hranu iz Meka. Jeste li spremni za još jednu rundu? Ovaj put morate spremiti palačinke. Lako. Već puno godina spremam palačinke za Emmu. Sigurno znam koje ona voli. Prvo ide brašno. Inače imam najbolje brašno. Treba ga promešati sa jajem i mlijekom u dubokom tanjiru. Od toga će ispasti odlično testo.
Mešati rukom je prošli vek. Danas postoje posebni uređaj za to. Treba staviti sve sastojke u činiju. Jo, samo što ja ne volim baš mleko. Kola je mnogo bolja. I zapravo što ne bih stavila u testo sve što Ema voli. Naprimjer, bombone Skittles. A još chips Doritos. Ni malo marshmallova neće škoditi. Da, sad to sve treba izmešati. Ovaj aparat će mi pomoći da uradim to. Sigurna sam da će to biti odvratno. Ja sam, za razliku od vas, napravila savršeno testo za palačinke. Već je veoma ukusno. Sad ga treba staviti u špric, uz pomoć kojeg ću ga sipati na tiganj. Napravit ću puno malih palačinjaka. Izgleda da se baka smorila. Hej, jeste li sa nama? Jao, nešto sam se zamislila. Vreme je da počnem da pečem palačinke. Ema mnogo voli medvediće, tako da ću napraviti palačinke u obliku glave medvedića. Wow, nisam znala da je to moguće. Ali zašto se tako mučite? Ja ću samo sipati svo testo u tiganj. Malo sačekati i to je to. Suzy, tvoju palačinku čak ni psi neće jesti. Moje palačinke izgledaju mnogo bolje. Postaće još ukusnije kad dodam sveže jagode i slatku bananu. Osim toga, bit će ih mnogo zgodno jesti, jer ću ih nabosti na štapić. I ne smem zaboraviti na čokoladni sirup. Učinit će moje jelo još slađim. Priznajem, to nije loše, ali Ema će ipak izabrati medvediće. Pogotovo ako ih polijem šlagom. I napravit ću male nosiće od borovnice. Baš su slatke. A uz pomoć čokoladnog sirupa ću napraviti odlične oči. Šta? Jeste li već završili? Kako to? Zašto se moja palačinka zaglavila? Ema, hoćeš moći da je probaš ovako? Jao, kakvo je to čudo. Prijatno, Ema. Jao, kako je sve lepo. Osim treće palačinke. Šta je to? Izgleda kao da je već neko jeo. Odvratno. Ovo sigurno neću jesti. Smrdi na nešto. Fuj. Želi da me ubije? Ne, to ne valja. Dobro, probat ću ove male palačinke. Wow. Baš ukusno, mnogo mi se sviđa. Ostali su samo ovi slatki medvedići. Pogledajte kako su slatke. O da, još su i mnogo ukusni. Bako, stvarno praviš najbolje palačinke. Čestitam na pobedi. To, ja sam rekla da najbolje poznajem svoju unuku.